čitala sam skoro sva dela od Andrića i jedno omiljeno mi je bilo čak i dela koje sam pričala, to je Haska. Veoma volim njegove dela, čak mi je on jedan od omiljenih pisaca i veoma je ispratno sva dela koje on napravio. Budući ću verovatno da pišemo Shadowa i da se bavim još pisanja i da se jednostavno budem više od učenja konkursa. Nagrada mi mnogo znači, zaista, pre svega zato što obožavam da čitam Andrića. Još krenula sam da čitam njegova dela još od drugog ili trećeg razreda, iako ih tad nisam baš razumela. Dopao mi se mnogo njegov način razmišljanja i dosta mi je doprinelo i u izradi mog rada i drugih radova. I on je moja ogromna inspiracija i jedan od mojih idola. Meni ova nagrada veoma puno znači. I ja mnogo obožavam Ivo Andrića, on je zaista moj idol i bio veliki diplomat u tokom života. Ja hoću da se ugledam na njega i da budem baš kao on. Dosta sam se trudio i nisam se mnogo bavio opisivanjem, ali dobro sam opisao njegov život, gde je studirao, kakav je on čovek bio, šta je on sve uradio tokom života. I kakva su njegova dela i sve sam istakao i verovatno zato znaju originalni rad.